Pošto su mi neki od vas rekli da zaigram Minecraft u 3 ujutru i to na 666 sidu, odlučio sam da to i uradim. Kako drugi ljudi kažu koji su igrali tada Minecraft na tom sidu, pojavit će vam se krst i kada ga vidite, znaćete da je neko stvorenje u vašem svetu. Također taj sid je jako poznat po nekim ukletim stvarima i paranormalnim. Ali mi ćemo taj sid još igrati i u 3 sata ujutru. I to je, kako drugi ljudi kažu, đavolji sat. I to je doba noći koje je povezano sa nadprirodnim događajima. I veruje se da se tada veštice, demoni i duhovi pojavljuju i da su tada oni baš najjači. Tako da legnite i uživajte, a mi ćemo danas igrati Minecraft u 3 ujutru na 666 sidu. Evo, kao što vidite, još malo pa će 3 sata ujutru i mrkli je mrak na polju i nije nikakav problem jer sam ja skoro pa i navikao da ostajem ovako kasno. Tako da, ajde da probamo ovaj challenge. Tačno u 3 sata ujutru ćemo da napravimo novi svet u Minecraftu i idemo sa istraživanjem. Evo nas u Minecraftu i sad ćemo brzo da napravimo taj svet sa sidom 666. Ime ovog sveta će da se zove 666. Druge opcije i evo ga, seed 666. I ajde brzo da ga napravimo za 3, 2, 1, sada. Tačno u 3 ujutru smo ga napravili. Tako da, nadam se da ćemo nešto stvarno da pronađemo i nadam se da sve te priče nisu izmišljene. I evo nas, stvorili smo se u ovom svetu. Očekivao sam da će ovako da bude. Koliko sam video od drugih youtubera i skoro smo na istom sidu, valjda, nemam pojma. Mislim, na istom smo sidu, ali druga destinacija neka, nemam pojma. Ne znam, valjda je to. Valjda će bude nešto jezivo. Dosta youtubera su pronašli svašta, tako da nadam se da ću ja da pronađem nešto. Trebalo bi da pronađem neki krst i to više njih na različitim mestima i ako ih pronađem, to znači da je neko stvorenje u ovom svetu. Mi ćemo da započnemo normalno kao i svaki Minecraft let's play, napravit ćemo sve ove potrebne alate i kamene alate. Eto ga, imamo sad sve kamene alate i možemo da idemo u malo istraživanje, uzet ću još malo drva, vidim da je ovdje jedan veliki ravin, tako da sigurno tu mogu da pronađe neke rude ili nešto. Da, u stvari, ne znam, tamo vidim nešto, ili je, a ne, ovo je koper. Pa dobro, neću sada tu da idem, jer nema potrebe, i onako istražujemo samo ovaj sid, a neću da provedem toliko vremena kopajući. Eto, popeo sam se na ovu planinu ili na brdo, pa bi trebao malo više da vidim šta sve ovdje ima, da li ima nešto zanimljivo. Eno ga tamo neko selo, vidim neku kućicu, sad ćemo da stignemo i do njih. Veoma čudno ovo, nikad nisam vidio još u Minecraftu da imaju ove banere u selu. Je li to normalno, nemam pojma. Ova farma je nekako, opa, ova farma je malo čudna. Gle, samo od sebe puca. Čujem seljake. Gde su seljaci? Ali ova farma samo od sebe puca i gle ovo. Gledaj ovo. Šta je bre ovo bilo? Jer ovo nešto čudno ili? Ne znam. Dobro da sam uhvatio ovo na snimku. Tako da pišite mi u komentarima, je li to nešto čudno je normalno za ovaj seed ili ne znam što da kažem na to. Idemo dalje, evo ga seljak, ćao. Imaju i iron golema i mačke imaju, super. Uzet ću im neki krevet da bi, lala koliko lubenica ovdje ima. Uzet ću im odmah krevet da mogu da prespavam preko noći i verovatno ću ovdje da ostanem, a možda i neću, nemam pojma. Ovdje za seno, uzet ćemo ovo seno. Da napravimo hleb,
To je to, sad ćemo napravimo taj hleb da vidimo koliko imamo. Lele, 28. Lele, pa imamo za 64 hleba. I više od toga ćemo da imamo. Lele, koliko hleba. Pa sada, ne moramo ništa da radimo. Imamo hleba koliko hoće. Ajde još malo da istražimo ovo selo, da vidimo što se tu nalazi još. Da, nema ništa zanimljivo. Mislim da ću da odem odavde, nisam našao ni onaj blacksmith ili kako se već zove ta građevina gde možete da nađete onaj chest sa dobrim stvarima. Iron Golem, neću da ga ubijem, neka štiti seljake. Iću ja sad malo istraživanje, što je ovo, aha, koze. Ovce, kakve koze. Sada ćemo mi da tražimo neke čudne stvari na ovom sidu, ako ih uopšte nađemo. Trebalo bi krst da pronađemo, ako pronađemo krst, onda znamo da u ovom svetu postoji nešto veoma čudno. Uzet ćemo i malo uglja da imamo za baklje. Nećemo puno da se udaljavamo od našeg onog originalnog mesta gde smo se stvorili, jer se tu sigurno dešavaju te stvari, tako da neću toliko daleko da odem, nego ću da budem tu u blizini. Izgleda da pada mrak, ja još nisam napravio nikakvu kuću. Verovatno ću da se zakopam u ovo brdo koje je baš ravno, ne znam zašto. Nema veze, ja ću sigurno da se ukopam. Imam krevet, da, imam krevet. Onda je vreme da napravim svoju privremenu bazu. Evo je i prva noć na ovom sidu. Ajde baš da vidimo da li će nešto čudno da se desi. Za sada ništa čudno nisam pronašao i sve je bilo potpuno normalno, ali to preko noći uvek zna da se promeni. Malo ćemo da ubijamo i ove mobove, taman. Juu! Odleteo sam od ovog creepera kako me bacio. Malo ćemo da vidimo da ubijamo te mobove, možda i oni bace nešto čudno što ne bi trebalo da bace, nemam pojma što još može da se desi, verovatno to. Imam hleba koliko hoću, trebao sam možda neki iron da pronađem i da napravim armor barem za ovu noć, ali dobro, nije ništa posebno. Da vidimo što ima u ovoj pećini, nema ništa, nema, ili da, kraj pećine. Dobro, nema ništa za sada, nijedan krst nismo pronašli. Vidio sam da je jedan youtuber kopao i... U stvari ne, našao je moss i cobblestone krst u nekoj planini i tako nešto. To sam još odavno video. Tako da, možda bi trebalo da istražem malo više ove planine. Ajde ubijemo prvo ovog skeletona. Možda, što vi mislite, da li bi trebalo da napravim... serijal 100 dana na svetu, na ovom 666. Ako vam se svidela ta ideja, mislim ako vam se sviđa ta ideja, lajkujte i pišite mi u komentarima da li zaista želite da napravim takvih kao 100 dana u Minecraftu i da vidimo kako će da bude. Ne znam da li da prespavam ili još da ostanem ovde. Ajde, prespavat ću, jer... U stvari neka, ajde, čekat ćemo još. Cele noći ćemo da ostanemo budni da vidimo da li će nešto se desi čudno. Brzo idem kući za malo da me ubije skeleton. Imam još jedno srce, brzo se ja vraćam nazad. I ostaću tu, pored svoje kuće ili u svojoj kući, ne znam. To, zatvaraj vrata i jedi. To je to, u našoj bazi smo i ne znam šta sada da radimo, stvarno ne znam. Ne bi da kopam jer ne želim da bez veze bacam vreme na to kada bih mogao ovako da istražujem još. Pišite mi isto u komentarima da li se vama nešto jezivo desilo na ovom sidu. Selo je okej, u redu je, nema ništa čudno. Tako da, ne znam šta da kažem. Još malo ću da istražujem, barem sat i po. I
to će bude verovatno to od ove epizode kad prođe, ajde recimo sat i po vremena, jer sigurno, evo sad igramo manje od sat vremena. Tako da, mislim manje od sat vremena, manje od pola sata igramo, kamoli manje od sat vremena. Verovatno treba malo više vremena nego obično da bi se nešto desilo, tako da ajde, ostaćemo još uvek na ovom, u ovom svetu da vidimo. U, ovo je jako čudna peć na ovdima pored moje baze. Vidite kako je baš nekako pravilna, ne znam, kao nešto što bi mogo da napravi Herobrine. Inače da, ovdje ne bi trebao Herobrine da se pojavi na ovom sidu nego nul, što je još zanimljivije. Evo, došao sam do ove pećine, malo ću da uzem Majorona i malo da napravim neki armor i oružja i bolji pik. Ubio me skeleton, naravno. I eto, vratili smo se na naše staro mesto. U toj pećini ništa nisam primetio, strašno. Ne znam ni gde je sada tačno ta, to moje skrovište koje sam napravio i ta pećina, ali nema veze, valjda je ovde? Ne, nije ovde. Nebitno. Ajde, istražit ćemo još malo ovako. I da vidimo da li možemo da pronađemo opet nešto. Mislim, opet, ništa nismo ni pronašli. Tako da, sve mi se čini da je ovo i nije neka istina što se tiče ovog sida, jako su velika većina govorili da su pronalazili nešto strašno. Ja nisam ništa pronašao za sada. Jedino ono što se desilo u selu sa onom vodom što je odjednom krenuo. Pa ja bih rekao da je to to za ovu epizodu, ništa posebno nisam pronašao. Ne znam. Možda nisam pri... Ne znam stvarno. Ništa nisam pronašao. Baš kao običan sid, običan svet, tako da, ako želite još da napravim, možda 100 dana preživljavanja na ovom sidu, ako to želite, pišite mi u komentarima, ja ću to da napravim, naravno. I ako vam se naravno svide ovaj video, lajkujte ga i subscribeujte, a mi se vidimo vrlo uskoro. Pozdrav!